poštovani sugrađani, Zaječarci, Timočani, dobar dan na tribinu izborne liste Srbija protiv nasilja. Kao što znate, 17. decembra su izbori koji su jako bitni. Mi znamo, naša Timočka krajina, koliko je propala i koliko propada. Zato u što većem broju treba da izađemo 17. decembra na izbore i da kaznimo nakaradnu vlast Srpske napredne stranke. A posebno imamo predstavnike kao što je Boško Ničić, koji je prevario svoje građane, i nova uzdanica Srpske napredne stranke, Nenad Ristović, koji je takođe prevario sugrađane. Ima ih dosta. Sada dajem mom kolegi Montoji reč, a zatim će vam se obratiti gospodin Pavle Grbović i nosilac liste Miroslav Miki Aleksić. Dobar dan svima. Ja bih danas samo poželao dobrodošlicu našim gostima. Izdvojili smo vreme u kampanji da dođu u Zaječar. Naravno da nam je drago svima zbog toga, hvala im. Ja i Kalčević ćemo, naravno, kad dođe lokalna kampanja, pričati više, a danas ćemo prepustiti reč njima. Hvala, Dragane, na uvodu. Hvala vama što ste došli. Naravno, što kaže Dragan, izdvojili smo vreme da dođemo. Nije to samo izdvajanje vremena i naša dobra volja, to je naša obaveza. Ukoliko želimo zaista da se Srbija razvija ravnomerno, onda moramo i da posvetimo pažnju više nego svim krajevima Srbije, više nego što to ova vlast radi. I verovatno smo uhvatili jednu od poslednjih šansi da dođemo u istočnu Srbiju, s obzirom na to koliko se prazni. Pitanje je, ako se nastavi ovim trendom, da li ćemo za 4-5 godina imati kod koga da dođemo. I pitanje je da li ćemo sledeće godine ili za 2 godine, ako ne prekinemo ovaj suludi trend, moći bez pasoša da dođemo u istočnu Srbiju, ili će nam trebati neko drugo državljanstvo kako bi nas primili da dođemo na ova područja. Ima tu dosta stvari o kojima smo hteli da pričamo, ali sada me je podstaklo ovo što je prvi uvodničar govorio. Vi ste zaista u Zaječaru prvaci opozicione borbe, i to ne govorim da bih vam laskao, to je prosto činjenica. U ovih 10 godina vi ste uspeli u nečemu 2 puta što gotovo niko u Srbiji nije uspeo, to je 2 puta ste pobedili Srpsku naprednu stranku svojim glasovima. Ali se onda desilo 2 puta nešto što se nažalost u Srbiji dešavalo i na mnogim drugim mestima, to je da je neko izdao izbornu volju građana, da vas je prevario, da je u kampanji nastupao kao protivnik Srpske napredne stranke i tog režima, da je kasnije brže bolje postao njihov deo. Znate za ono, ako ne možete da ga pobedite, pridružite mu se. To su ljudi koji su pobeđivali pa se pridruživali. I zato mislim da je jako važno da istaknemo da naša koalicija Srbija protiv nasilja, ona obuhvata mnogo političkih stranaka i pokreta i različitih aktera. I nije tajna da mi imamo različita mišljenje o nekim bitnim temama. Između ostalog i Miki i ja, sigurno postoji bar 4-5 tema oko kojih nemamo 100% iste stavove. Ali smo vrlo svesni da samo zajedno možemo da menjamo ovaj sistem, vrlo smo svesni da samo jednu zemlju imamo, da samo jedan život imamo i da još samo jednu šansu da nešto na bolje u ovoj zemlji promenimo sada imamo i da tu šansu moramo da iskoristimo. I ono što vama obećavamo jeste da vas lista Srbija protiv nasilja nikada neće izdati. Možete da budete 100% sigurni. Imaćemo sigurno i u budućnosti razlike po nekim pitanjima, ali se nikada neće praviti razlika po pitanju toga da li će neko sarađivati sa Srpskom naprednom strankom i njihovim satelitima. Mi smo se udružili i radit ćemo zajedno koliko god vremena bude bilo potrebno da sa tim sistemom zauvek raskrstimo, a ne da postanemo njihov deo. I to je ono što vam lično u ime svoje ime, ime Pokreta slobodnih građana, a verujem i u ime cele koalicije ovde javno obećavam. Mi vaše poverenje nikada nećemo izneveriti na taj način.
Druga stvar, čitao sam pre par meseci jedan tekst i pre nego što smo uopšte, je bilo reči o kampanji i uopšte dolasku u Zaječar, jedan vaš sugrađanin, zaboravio sam kako se zove, ali imao je vrlo simpatične komentare na vest, na navodnu vest da je prosečna plata u Zaječaru 72.000 dinara. To je rekao predsednik države, čini mi se negde u aprilu, mesecu ili maju. Čovjek se naravno začudio, on je rekao da bi volao da je to baš tako, ali teško da je to slučaj sa Zaječarom. Kaže, možda je to negde drugde u Srbiji. Možda je to u nekim drugim mestima, kod nas sigurno nije. Većina ljudi radi za minimalac. E to je, znate, pošto mi idemo svuda po Srbiji, to je nešto što neretko čujete od ljudi. Možda negde u nekom drugom kraju Srbije je nešto bolje ili nešto se dešava. To je posledica više decenijske medijske propagande koje ljudima, onim dobronamernim ljudima koji žele zaista da Srbija bude lider u regionu, koji zaista žele da Srbija bude najrazvijenija, uliva im lažnu nadu kad kaže možda je u tom tvom kraju tako loša, ali negde drugde se gradi, pa čovjek razmišlja doći će valjda i do nas to blagostanje. I evo 10 godina je prošlo, to blagostanje nikako da dođe ni u Zaječar, nikako ni da dođe u Bor, nikako ni da dođe u Sentu, nikako da dođe u Leskovac, nigde. Dolazi samo inflacija, dolazi samo nesreće, dolazi samo nepravda. I ja verujem da je to kod ljudi, svih ljudi u Srbiji, dovelo do sazrevanja svesti da prosto ovaj sistem mora da se menja. I da laži i manipulacije koje su oni 10 godina sprovodile su bile vrlo, vrlo dugoročne, ali tome dolazi rok trajanja. Da prosto ne možete više da lažete ljude do besvesti, ne možete da im govorite kako su kilometri nekih izgrađenih puteva kojima nema ko da ide i kvadratni metri izgrađenih nekih zgrada, kako to merilo blagostanja naše države, dok smo istovremeno jedna od najsiromašnijih zemalja u Evropi, dok imaju inflaciju veću nego što imaju zemlje koji su neposredno zahvaćene ratnim dešavanjima na evropskom kontinentu, dok smo prvi u Evropi po broju, to jest po stopi umrlih od malignih bolesti, dok smo među vodećima u Evropi po neslavnom rekordu odlazaka mladih ljudi iz zemlje. I prosto to su činjenice. To nije pitanje mog ili Mikijevog ili bilo čijeg opozicionog delovanja ili naše propagande. To su činjenice sa kojima se ljudi svakog dana suočavaju. I mislim da više ne postoji ni jedna osoba u Srbiji koja nije svesna da ovaj sistem ne valja i da ovako dalje zaista ne može. Ali postoji druga stvar koju ljudi nisu bili svesni do ove kampanje, verujem da se to mnogo menja, a to je da alternativa postoji. 10 godina su ovoj zemlji ljudima prodavali maglu da ako oni nisu na vlasti da će nama pasti nebo na glavu, da neće imati ko da upravlja. Ja bih se zbog toga i danas i na svakom mestu i uvek odgovorim zahvalio ljudima koji su, čini mi se, juče bili u Zaječaru ili prekjuče, vi mi ispravite ako grešim, hrabrim intelektualcima iz Proglasa, koji su okupili ogroman broj ljudi, koji su okupili zaista krem i elitu ovog društva, koji su pokazali organsku reakciju našeg društva na poplavu nasilja i primitivizma i bahatosti koja nas je zapljusnula poslednjih 10 godina i koji su zajedno sa mnogim drugim građanima širom Srbije pokazali da mi imamo ono što je najvrednije i što je najneophodnije za oporavak ove zemlje, a to su ljudi. I ono što je najvažnije da čuvamo u narednom periodu, to su upravo ljudi i generacije koje dolaze. Da to nije namera ove vlasti, vidi se po jednoj veoma jednostavnoj činjenici kada govorimo o Zaječaru, a čini mi se da je isto tako kad je reč o drugim gradovima u istočnoj Srbiji. Koliko fakulteta ima Zaječara? Nijedan. Koliko ih ima u drugim gradovima istočne Srbije? Kakve su ambicije neke države koje ostavlja cele krajeve bez mogućnosti da im se deca tamo školuju, da nalaze kvalitetne poslove, da razvijaju svoju budućnost, da grade svoje porodice, da grade svoje karijere tu? Kakva je budućnost zemlje koja otvara 3 ili 4 stadiona sa grejačima za travu? Lepo je, neka se greje trava na stadionama, neka imamo lepe stadione, to je sve dobro. A dok se taj stadion otvarao u Loznici i u Leskovcu, u Zaječaru su deca protestovala zato što nemaju grejanje
U školama. I u Zaječaru otvoren stadion. I u Zaječaru posle. I to sa onom decom koji su obećali da će ići u Leskovac na utakmicu, da gledaju utakmicu Srbija-Bugarska, pa kada su rekli ipak moraju da idu stranački uhlebi umesto dece, onda su decu poslali u Zaječar da otvaraju stadione, dok su se mrznula po školskim učionicama. E, to je samo pokazatelj kakve su stvarne namere ovog režima. Ljudi prosto su shvatili da se životi ne odvijaju u statistikama. Jer kada vi slušate predstavnike naše vlasti, naš život podsjeća na bajku. Samo što da nismo ljudi od krvi i mesa, nego da smo brojevi. Onda bismo se savršeno uklopili u tu idilu. Jer znate šta kaže statistika, koliko ona može da bude i surova i prevarna. Statistika kaže recimo da kad imate jednog Dušana Bajatovića i imate 80 radnika koji rade za minimalac, da oni u proseku rade za platu koja je nešto veća od 1000 evra. To kaže statistika. A realan život kaže da imate jednog prebogatog partijskog uhleba i 80 socijalnih slučajeva. E, to je i ta statistika o 72.000 dinara plate u Zaječaru. To je ta statistika o nikad većem ekonomskom rastu. Znate šta je jedan od glavnih parametara ekonomske moći? Kupovna moć građana. Koliko možete da kupite za prihode kojima raspolažete. E sad vi meni recite kad odete u prodavnicu pa kad stanete pred one rafove, jel vi osjećate moć ili osjećate nemoć? Koje vas osjećanje preobuzme? Kada mora da se vrati, kada nešto ne može ili kada vodite dete, pa ga onako sklonite malo u stranu, nemoj da ne pogleda tamo ono skupa, ono igračko, skupa čokolada, ajmo na neku drugu stranu. E, to su te laži i manipulacije kojima smo prosto bili izloženi 10 godina i kojima mora da dođe kraj. I ja sam čvrsto ubeđen da će koalicija Srbija protiv nasilja biti najsnažnija opoziciona alternativa na ovim izborima i da ćemo se izboriti za ono što smo definisali kao naše prioritete. To je ispunjavanje svih zahteva protesta Srbija protiv nasilja, ne zato što smo mi sujetni ili zato što nama nešto to treba, već zato što nije normalno da Pinky Happy vaspitavaju decu. Zato što nije normalno da ne postoji razlika između visokih državnih funkcionera i čelnika bezbednosnih službi i kriminalaca. Zato što su naši prioriteti, naravno da se grade bolnice i pruge, ali da se ulaže pre svega u zdravstvene radnike da bi imao ko da leči te ljude. Naš je prioritet da ulažemo u obrazovanje, jer ne mogu profesori koji treba naše dece da prave ozbiljne ljude, da budu socijalni slučajevi koji su na granici egzistencije. Ne možemo da očekujemo nekoga da brine o našoj deci ako ne može da obezbedi svoju decu. Da štitimo svoju zemlju na svaki način. Da pravila važe i za nas, jednako kao i za strane investitore. I odmah da se razume, ja makar govorim u svoje ime Pokreta slobodnih građana, nemamo ništa protiv stranih investitora. Daleko bilo, neka dolaze i samo neka dolaze, dobro su došli. Ali pravila koje važe za nas ovde moraju da važe i za njih. Ili makar ona pravila koje važe za njih, kada je reč o subvencijama i pomoći, moraju da važe i za domaće privrednike. Moramo da budemo jednaki. Moramo makar da se rađamo jednaki, da živimo jednaki, ako nećemo baš svi biti na kraju jednaki u nekim ishodima. I to je ono zašto se koalicija Srbije protiv nasilja zalaže i ja verujem da je to nešto zašto se zalaže većina građana Srbije. Zato vas pozivam da do 17. decembra, ostalo još koliko? 8 dana, 9... 9 dana, da tih 9 dana pokušate da razgovarate ne međusobno, jer ovde su ljudi koji su opredeljeni, koji su vrlo dobro svesni, već upravo sa onim ljudima koji pitaju a ko ako ne ovi, a da li ima nade, da li može da se promeni, da li nama može da bude bolje, sa onima koji misle i koji su decenijama ubeđivali da je siromaštvo naša sudbina, jer siromaštvo nije naša sudbina, mi smo ljudi koji pored novca moraju da imaju i neke ambicije, koji traže smisao i koji traže slobodu. Da ono što su možda oni proživjeli za ovih 30 godina koliko su nam radikali ukrali života i pretvorili naše društvo u brlog, da to ne treba da bude perspektiva za njihovu decu. Da život bez ambicije i bez želja nije vredan življenja, ni ovde ni bilo gde. Mi prosto moramo da tražimo više od svojih života i od sebe samih. I to je ono na što mi moramo da potrošimo energiju narednih 9 dana. I ja ću vas još samo pozvati da se sledeći put vidimo ne za godinu dana, već za nekoliko dana, tačnije utorak,
12. decembra u 18 sati na Trgu Republike u Beogradu na završnoj konvenciji. Dođite, potrebna nam je vaša pomoć i u Beogradu će se odvijati ključna politička borba i ovih i svih budućih političkih procesa. Hajde da svojom brojnošću, da svojom snagom pokažemo da Srbija zaista želi da se bori protiv nasilja. Hajde da pokažemo, da pošaljemo jasnu poruku onima koji su još uvek kolebaju, koji još uvek nisu odlučili da li će glasati i za koga će glasati, i hajde da pošaljemo još snažniju poruku onima koji možda razmišljaju da 17. decembra izigraju volju građana, koji možda razmišljaju da ukradu glasove, da će tu slobodu i te glasove imati ko da brani i da imamo snage da se izborimo za ono što nam pripada. Mi ne tražimo ništa više od onoga što nama pripada, a to je sloboda, to je pravda i to je izborna volja naših građana. Hvala. Dobar dan i od mene. Hvala Pavle na divnom obraćanju i verujem da ste i vi uživali da slušate mladog čoveka koji ima šta da kaže. Žalosno je samo što u državi Srbiji malo ljudi ovo može da čuje zbog toga što su mediji blokirani i sve ovo što mi sada konstatujemo kao posledice jesu uzrok upravo toga što u Srbiji ne postoje slobode, zato što je Srbija zemlja nasilja, agresije, zemlja potpune kontrole, ucenjivanja ljudi. I kad nemate slobodu, onda teško možete i da sagledate šta je zapravo istina, šta je laž. Koalicija Srbija protiv nasilja je nastala kao rezultat jedne neviđene tragedije koja se nikada nije dogodila na ovim prostorima. Tragedije gde su deca izgubila živote, neki mladi ljudi izgubili živote i to je bio alarm ili crvena lampica koja se upalila kod svih nas, jer to je moment kad shvatite da svačije dete može biti meta. Da smo svi mi mete, i na ulici, i na stadionu, i u restoranu, i u školi, i deca. Prosto došli smo u situaciju da samo čekamo kad ćemo videti neku vest ko je koga ubio, maltretirao, ko je bacio bombu, ko je ispalio zolju, koji su batinaši gde ušli sa palicama da nekog izlupaju, izreketiraju, i to je postao deo našeg života. Mi smo kao društvo strahovito posrnuli. Sistem vrednosti je potpuno urušen. Ali to nije slučajno. To je proces koji traje, a poče 2012. godine. Proces gde se stvaraju neki novi idoli u društvu. Gde danas Jovana Jeremić predstavlja simbol te nove elite koja vodi na Pinku nekakvu emisiju, gde Kristijan Golubović i druge reality zvezde ili starlete su zapravo neko ko se predstavlja kao uzor mladim ljudima kome treba težiti, a potpuno su skrajnuti ljudi koji su naučnici, profesori, uspešni sportisti, uspešni poljoprivrednici, uspešni lekari, čime god ko da se bavi. Potpuno je sve izokrenuto naopačke. Isplivao je talog na površinu koji je državu Srbiju uzeo u kandže, stavio u okove i ponaša se kao da je to njihova privatna država. Kao da su oni nasledili to. Da je taj državni budžet njihov. Pa onda Vučić kaže, evo, daćemo sada penzionerima 20.000 dinara, daćemo mladima 10.000 dinara i tako da. A čije ti to daješ? Čije nama daješ naše? Pa penzioneri su zaradili svoju penziju. To nije milostinja. To je svako za vreme svog radnog veka odvajao od svoje zarade da bi mogao pod starost da živi mirno, dostojanstveno, da može da plati račune, hranu, lekove, da može unučićima da da neki dinar, da kupi čokoladu, da ih odvede na kolače ili na sladole. Je li to mnogo? Ne. Oni zapravo žele građane da drže u ropstvu, siromašne i uplašene. Jer se najlakše upravlja sa siromašnim i uplašenim narodom. I to je čitava filozofija Vučićeve vladavine. Malo pre mi jedna gospođa, ne znam da li je ovde prišla, i evo je, bravo. I baš mi je prijao razgovor. I pokazali mi je penzionersku karticu i kaže, šta sa njom ja mogu da radim? Da idem u Maksi, da skupljam bodove za Maksi
ili da kupim jeftiniju avionsku kartu ako trebam negde da odem. Dakle, on omalovažava građane Srbije. On misli da može da kupi od nas koji smo sirotinje, da kupi tu podršku da oni nastave da vladaju. Sa druge strane, imate ovo čemu je i Pavle govorio. Statistika može sve da naslika i sve da predstavi, pogotovo njihova statistika, gde je Republički zavod za statistiku verovali ili ne fingira podatke i sam se uveruju to kad su u pitanju odnos javnog duga i drugih stvari. No, suština je ekonomski indeks snage. Penzioneri su sa tim manjim penzijama, pošto oni sada kažu, bila je penzija 2012. 206 evra, prosečna, govorimo o prosečnoj, 326 je danas. Sa tih 206 ste mogli da kupite 50 kila mesa 2012. Sa ovih 326 danas možete 40. Mogli ste da kupite tada više mleka ili hrane ili više goriva, danas možete manje. Jedan, takođe tu sad ne znam gde je ovaj moj saborac mi, evo ga, ispričam isto, ali zanimljivu priču, kaže, ovaj, razgovara je sa, ne znam, tašta, baba, ko je? Pokojna majka. Pokojna majka, izvinjam se. I ona je sama zaključila, kaže, 2002. godine je primala penziju nekih 6.000 dinara. Tada je sporec Mederevac košto 7.000 dinara. 2022. je primila penziju 24.000 dinara, a šporec Mederevac je 40.000. To je cela filozofija njihovih manipulacija i obmana. E, ono što je tragedija je što zaista jedan veliki broj građana Srbije živi potpuno hipnotisan u nedostatku informacija. Svakog dana su izloženi ataku s ovih medija sa nacionalnim frekvencijama kojim govore o rastu, o progresu, o razvoju, o boljem životu koji samo što nije. Evo sutra će, evo za godinu dana, evo za dve. A u stvari sve se raspada. Ljudi u državi Srbiji se sve raspada. Jedini način da se u Srbiji nešto promeni i krene na bolje je da se ova vlast meni. Hiljadu mana mogu naći i opoziciji i ljudima koji javno, glasno govore ono što misle, ne podržavaju je vlast, ovu vlast. Ali niko od nas u prethodnih 11 godina nije donosio ni jednu odluku kako će se u Srbiji živeti. Ni jednu jedinu. Ni kakva će nam biti stanje u obrazovanju i prosveti, ni kakva će nam biti stanje u zdravstvenom sistemu, hoće li biti dostupno i hoće li građani moći da se leče ili ne za osiguranje koje su plaćali. Niko nije donio odluku ni koliko će biti subvencije u poljoprivredi i koliko će biti izdvajanje za poljoprivredu. Niko od nas nije donio odluku ni koliko će biti penzije ni plate u javnom sektoru. Niko nije donio odluku ni kakav će odnos biti države prema mladima, prema osobama sa invaliditetom, prema ugroženim grupama socijalne kategorije. Niko. O svemu se pitaju oni. Sve su odluke doneli oni. I danas, posle 11 godina vlasti, kažu, aha, ovi neki tamo žuti, beli, plavi i tako dalje. Nije to podela, to je lažna podela. Znate šta je podela? Podela je na normalnu i pristojnu Srbiju koja je ostala verna pravim vrednostima, vredna svojim idealima i uverenjima i časni i pošteni ljudi koji nisu zarad interesa otišli tamo da kažu, pa dobro, meni je bolje da rešim ja pitanje sebe, svoje porodice, svoje firme, svojih bližih, baš me briga za druge. Taj sebičluk je postao vrlo prisutan u ovom sistemu sada, gde neki ljudi misle samo za sebe. Nemoj da guraš šiljak u nos, nemoj da ideš u suprotnom smeru, bolje se prikloni. Kome? Gde? Jer postoji neka veća vrednost koju čovjek u sebi može da nosi nego što je sloboda. Biti slobodan čovjek ili slobodan građanin. To je najveća vrednost. Ne dugujete nikom ništa, govorite ono što mislite. To vam je zagarantovano pravo. Bog nam je dao pravo da i mogućnost zapravo da mislimo i da govorimo ustavi zakoni, zakonsko pravo da to isto radimo. Pa što, ko to može nama da oduzme? Otkud pravo bilo kome da smatra da smo mi nečiji zatočenici? Otkud pravo nekome da nas gazi i omalovažava na svakom koraku? I to ja se stalno pitam i to moram da vam kažem. Šta se dogodilo sa nama Srbima? Otkud to da smo mi postali toliko podanički narod? Da ćutimo i da trpimo nasilnika.
izvor nasilja u Srbiji je vlast i predsjednik države. On to radi u medijima, oni generišu nasilje i u privredi i ekonomiji, generišu nasilje u društvenom životu, na sportskim tribinama, u školama, na ulici, gde god. Dakle, oni su sinonim za nasilje. I mi moramo da se borimo protiv toga. Nasilje je svuda. Nasilje je ovo što se dešava u istočnoj Srbiji. Ovo što radi Kinezi je nasilje. Dakle, okej, došla je neka firma, odakle god, u konkretnom slučaju kineska kompanija. Koja to zemlja će da dozvoli da njeni građani ovde u Boru, u čitavoj krajini, budu građani drugog reda u odnosu na te Kineze? Zašto? Pa zato što Kinezi danas primaju za iste poslove u istoj kompaniji veće zarade nego što primaju radnici Srbije. A mi smo dali naše zlato i naš bakar da rade. Da vade. Sa najnižom rudnom rentom na svetu od 3%. S druge strane, ovaj podatak je frapantan. Ta ista kineska firma plaća struju danas u Srbiji 60 evra po megavat času. Naši domaći privrednici u Srbiji i u Boru plaćaju tu istu struju 120 evra po megavat času. Duplo skuplje. Zamislite sad to. Pa koji domaćin kuće će tako nešto da uradi? Da preda svoje resurse. 600.000 tona rude bakra godišnje izlazi odavde s ovih prostora. Tri puta su povećali proizvodnju. I bakra i zlata. Za 3% rudne rente. Rasteruju ljude tamo sa njihovih imanja, iz kuća, iz Krivelja, iz Slatine, bilo gde. I oni prosto pokoće celu istočnu Srbiju da na neki način naprave kao eksteritoriju. 10.000 Kineza sad tamo postoji. Samo to što oni imaju, to je naše zlato i naš bakar, to nije neiscrpan resurs, to će da nestane. To je naše bilo, to smo dali zalud. I to hoće da rade i s ostatkom Srbije. Ja vrlo često ovaj vaš kraj koristim i govorim ljudima u drugim krajima Srbije. Da treba da dođe ovde da vide kako se danas tu živi i kakva je tu sada situacija. I to nas čeka svuda. I ako se otvori rudnik litijuma u Jadru, u Rio Tinta, koji pritom ne planira to da li samo u Jadru, nego i u Požegi, i u Rekovcu, i u Trsteniku, i u Vranju, i svuda. Oni hoće celu Srbiju da pretvore u neokoloniju. Rudarsku zapravo koloniju. Što je tragedija, potpuna tragedija. I sad vam kažem, tako je kako je. Ovo što je Pavlis pričao, mislim da je danas svakom zdravorazumskom čoveku jasno. Da li postoji način da se izborimo? Da, postoji. Način su izbori. Izbori su nešto za što smo se mi izborili. Šetajući na ulicama, mi smo zajedno sa svima vama bili, svuda po Srbiji, u Beogradu i svakom drugom gradu. Borili se za ispunjenje zahteva Srbije protiv nasilja, nisu dali, tražili smo izbore, dobili smo ih. Imamo priliku. Imamo priliku da iskoristimo šansu i da uzmemo sudbinu u svoje ruke. Ne može da bude nikad Srbiji gore od ovoga što živi danas. Verujte i pričajte to ljudima. Ono što ćemo mi da uradimo kao koalicija Srbije protiv nasilja je svakako da uspostavimo sistem institucija, da uspostavimo pravdu, da se odgovara za kriminal i korupciju. Jedna od prvih stvari biće uvođenje specijalnog tužilaštva za korupciju, tužilačka policija, preispitivanje veza svih rukovodioca u pravosuđu sa kriminalom, korupcijom, zaštitom ovih koji danas pljačkaju Srbiju, od te korupcije koja na godišnjem nivou po nekim procenama iznosi čak i 2 milijarde evra. Zamislite da te 2 milijarde evra sada uđe u društvo u Srbiju. Kroz penzije, plate, obrazovanje, zdravstvo. Onda će svi građani imati korist. Poljoprivredu. Ne. To odlazi u džepove nekolicine ljudi. Evo, juče smo videli, Forbes je objavio jedan sjajan istraživački prilog. 11 ljudi u Srbiji, koji su svi direktno vezani za vlast. I svi rade poslove sa državom. Niko od njih ne radi poslove na tržištu. Svi uzimaju naše pare iz budžeta. Njih 11 imaju 145 firmi različitih sektora koje rade za državu. Imaju imovinu koja je u poslednje 4 godine narasla za milijarde evra. Milijarde evra. Znate, imate firmu koja za 4 godine zaradi 500 miliona, 300 miliona dobiti. Evo firma
Zvonka Veselinovića za godinu dana 65 miliona evra dobiti. Za godinu dana Zvonko Veselinović, Nikola Petrović, kum, Millennium, tim, takođe firma njihova koja privatizuje institute po zemlji, gradi sve stadione kao ovaj vaš ili putevi ili bilo gde šta i tako dalje. Južna Bačka koja se bavi drugim nekakvim stvarima, Ostoja Mijajlović i tako dalje. To su neverovatne stvari. Tužilaštvo spava. Ja sam podneo na desetine prijava krivičnih. I za pljačku PKB-a, i za pljačku Telekoma Srbije, i za pljačku EPS-a. Nikada niko nije postupio ni po jednoj tih prijavi. Zato što danas pravosuđe u Srbiji čeka da čuje šta će predsednik da kaže na preskonferenciji ili na televiziji da bi oni postupili. E, mi to hoćemo da promenimo. Da institucije države rade svoj posao u skladu sa moralnim načelima, u skladu sa zakonskim odredbama, u skladu sa pravilima službe. I niko ne sme da bude zaštićen. Mora da se uvede red, da postoji sistem gde ćemo svi biti jednaki pred zakonom i da će institucije biti u službi građana Srbije. Dakle, vreme je da vlast služi građanima, a ne građani vlasti. Mi danas živimo situaciju da smo svi mi robovi i sluge jedne bahate, mafijaške i kriminalne vlasti. I nadam se da nećemo više ni da ćutimo, ni da trpimo. I završavam. Situacija je sledeća. Pobeda je blizu. Mi moramo samo da učinimo sve u ovih nedelju dana. Da izvedemo ljude da glasaju. Učinite sve što je do vas. Da svakog čoveka ubedite da izađe da glasa. Da se pojavi. Neka izabere. Ima između koga da bira. Mi smo tu, Pavle, ja i svi naši kolege iz liste Srbije protiv nasilja, stojimo tu. Sa vama smo 6 meseci na ulici na kraju. Borimo se zajedno. Za iste ciljeve se borimo. Ali ako se mi nekome ne sviđamo, neka izađe, neka glasaju za nekog drugog. Mnogo su manje razlike između nas koji smo opozicija u Srbiji u odnosu na opoziciju prema vlasti. I ništa gore ne može biti nego da nam se desi da se probudimo 18. sa istim ovim ljudima na vlasti. Nastavit će se propadanje, nastavit će se sunovrat društva, morala, ekonomije, svega, bezbednosti, svega. Tako da, ajde da uradimo, ako podignemo izlaznost, neke su procene koje smo i mi radili od 3 do 5% odnosno na prethodne izbore koji su bili pre godinu i po dana, na nivou Republike je moguće da se stvore uslovi da se formira tehnička vlada opozicije, koja će u jednom ograničenom vremenskom periodu odraditi sve ono što budemo definisali, ono što je najpotrebnije u ovom trenutku za državu Srbiju, da spašava ono što se spasti može. Tako da vas ja pozivam da se uključite, da u ovih nedelju dana svako od nas da svoj doprinos. Ne možemo mi sami, mi ćemo obići Srbiju, već smo obišli, svi naši kolege su na terenu, u našim rukama je pobeda, ja verujem u pobedu, ja verujem da će normalna i pristojna Srbija pobediti. Živeli Srbija! Ljubi, postavljaju pitanja? Imamo pitanja. Ukoliko neko želi da postavi neko pitanje, izvolite. Sve smo rekli. Sve jasno. Još bolje. Ništa, okej, hvala. Ništa. Zahvaljujem vam se što ste došli. I živeli i pobeda!